braći i sestre, draga deco, dragi moji, neka vam je sa srećom i Bogom blagosloveno ovo badnje veče. Neka vam je srećan i Bogom blagosloven badnji dan. Evo, dragi moji, ovde sabrani, na ovaj sveti dan, doneli smo naše svete badnjake za blagoslov koji ćemo ovde upaliti na svetu vatru, gde nam se danas rađa naš spasitelj, Gospod Isus Hristos. Neka Bogomladenac Hristos koji se danas rodio i bio položen u jasle, daruje svima nama onu blagodat, ljubav, mir, radost i Božišnu ljubav koju smo dočekati ove večeri. Odlazeći u vaše domove, ponesite kroz sveto drvo badnja blagoslov u vaše domove koji će vas čuvati u toku cele godine. Neka je sa srećom i Bogom blagosloven današnji praznik, ovo badnje veče, badnja dan, mir Boži, Hristos se rodi. Daj ćemo polako da upalimo svetu.